I evo nas nazad, vi gledate emisiju Želim da ti kažem. Mi svi zajedno imamo 185 hromozoma i zbog toga nismo drugačiji, već smo jedinstveni. Ovo su reči Jovine žene, Vukijeve i Dunjine mame, Gordane Branković. Ona je naša naredna gošća i dolazi nam sa predivnim gospodinom Vukom. Jedva čekam da vidite sada ko će nam doći u studio. Jo, Vuče, šmekeru. Baci pet. Baci pet. Bravo. Dobar dan, Marija. Bravo. Marija je prethodna gošća, izvinjavam se. Šta je sad ovo? Pa Vuki, mi treba da sedimo ovde. Radimo? Ne, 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 on je ulozi voditelja. Ne znam, možemo ovako da izvršimo zamenu. Da Vuki u stvari bude ovde. Hoćeš da sedneš pored mame? Vuki, hoćeš ti kod mene da sedneš ili ćeš da sedneš kod mame? Mislim da će Vuki kod mame. Dođi sedi ovdje. Pa ovo je bilo genijalno. Pa zanimljivo mu je ovo, da. Možda ovaj... Pa on je navikao. Navikao je, jeste studio mu prije, odlučio da sedne ovdje, ovo je bilo sjajno. Meni omiljena gošća, da sada moram da priznam. Vuki, divan si, samo da ti kažem. Super ti stoji da sediš ovdje. Gordana, gledala sam i pratila vaše objave na Instagramu. Dosta ste pisali i o Vukiju i o vašoj čerki Dunji. I ono što je meni posebnu pažnju privuklo jeste koliko je Vuk napredovao zapravo od kada se rodila Dunja. Kakve su bile reakcije tada? Da, pa ja kada sam Vuka rodila, neki savjet od nekih lekara koje sam izuzetno cenila bio je u to vreme samo mu rodite brata ili sestru. I to je zaista bilo tako. Ja sam negde to onako priželjkivala da se dogodi. Upoznala sam umeđu vremenu puno roditelja, dece sa smetnjama u razvoju generalno, dece sa Downovim sindromom. I negde sam uočila i sama tu razliku kod dece koja rastu u velikim porodicama, gde su okruženi sa braćom, sestrama i to je zaista dragoceno. Ne postoji bolji defektolog od brata ili sestra. Eto, tako je najbolje da se kaže. Vuk je, ukoliko sam dobro pročitala, bio neverbalan i onda kada je došla Dunja, on je počeo u stvari da komunicira. Jeste, Vuk je neverbalan. Vuk je i dalje neverbalan. Vuk priča na nekom svom jeziku kao ovaj, što možete da čujete. Mi se jako puno razumemo. Tako da... Razumeju i mene, izvinite što vas prekidam. Ja sam ovako postala poljubac. Vuče? Da, da. Vuče, može jedan poljubac? Taj poljubac. Tako da mi se odlično razumemo i kada je Dunja došla, ja jesam bila iznenađena zato što negde u tokom trudnoće sam imala te neke strahove šta će da se događa, u kom smeru će se to odvijati, s obzirom da Vuk je dete koje je bio sam i da li će uopšte gledati na bebu kao živo biće, kako će se ophoditi prema njoj. Međutim, od prvog dana je to sve bilo savršeno. Ja moram da kažem da se to nekako tako namestilo i da je to prosto verovatno deo prirode. Kada je došla... Samo da nam Vuki ne padne. Neće. Kao što je, kad je došla, Dunja rekao je mala beba. I to je nas onako poprilično oduševilo i Vuk je zaista, mislim, najnežniji brat koga sam ikada videla i toliko ljubavi daje svoje sestri. Moram da priznam u posljednje vreme da su počeli ozbiljno da se svađaju oko igračaka, jer Dunja raste i Dunja je neko ko sada ne da svoje igračke i to je onako presimpatično, ali naravno to je deo odrastanja i tako treba da bude kod sve dece. On je isto to nešto nama objasnio sada. Da, da, da. Evo objašnjava sad upravo da smo mi tako je na TV ekranu. Ovo smo radili kampanju za Extreme Intim od 2020. Ali on je toliko nasmijan, toliko pozitivan. Njemu se u očima vidi ta sreća. Stvarno, koliko pažnje, vremena posvećujete, vidim i na fotografijama koliko ste jedna srećna porodica. Pa da, mislim da sam ja postala bolji čovjek od kada imam Vuka. Ranije nekako toliko stvari osvestio kod mene. Ne samo Vuk. Ja sam od... početka njegovog života bila u prilici da upoznam jako puno roditelja dece sa smetnjama i da kažem da sam ušla u ceo taj svet svega toga, jako puno dece sa smetnjama i zapravo sam uvidela tada šta je zapravo vredno kroz ovaj život. Uvidela sam da trebamo da živimo onako punim plućima, da se radujemo jako malim stvarima i on me zaista naučio tome. Mi kao roditelji zaista ne bi verovali koliko možemo da se obradujemo rečenice, eto, Maja beba. Mislim, to su stvarno velike stvari i ja mislim da smo mi bili recimo tada pod utiskom ono mjesec dana od sreće, a to zaista nemaju prilike svi da dožive. Tako da, eto, da kažem da sam zaista bolji čovjek od kad njega imam. Ipak sada kada biste se vratili kroz vreme, da li uopšte možete sebe da zamislite da ste toliko snažni i jaki da sve izgurate?
Pa iskreno, čovjek to treba da doživi nekako. Ja sam zaista mislila da će to da bude mnogo teže i da ja to neću moći da izdržim, jer sam moment od kada vama saopšte da vaše dete ima dijagnozu i da će vaš život teći u nekom smeru koji vi niste planirali, nekako vama zapravo potonu sve lađe, a nije tako. Mislim, za sve treba vreme i za sve treba, onako što se kaže, korak po korak. Neki roditelji mnogo rane to osveste, neki roditelji kasnije, ali svakako u svakom slučaju mislim da to treba sve obraditi. Mnogo je težak taj početak, jeste i on to objašnjava, mnogo je težak taj početak, ali svakako postoje mnogo stvari koje su predivne u vezi sa odrastanjem sa njima i valjda oni daju snagu za one teške momente kada naiđu, a moramo da spomenemo da tih teških momenta ima i da ljudi često Downov sindrom povezuju samo sa intelektualnim smetnjama. Deca sa Downovim sindromom, ja to mogu da nazovem kao neka tempirana bomba, njihov organizam je jako pod rizikom od različitih bolesti i mi se vodimo kod različitih specijalista i to je ono što mene najviše boli. Mene je intelektualni moment, pa dobro, to je tako kako je, ali mislim da se mi više kao roditelji brinemo za njihovo zdravstveno stanje i kako će to da se u budućnosti odvija i koliko ćemo mi imati snage za sve to je. Pa, Gordana, vi ste napisali, citirat ću vas sada, ova mama, makoliko želela i makoliko imala pozitivne misli, ima i racionalni deo koji je priprema da do toga neće doći. Vidim da ste, pored sve pozitive optimizma, da imate i taj racionalni deo. Pa ja moram da budem racionalna, zato što ću ja biti u problemu u svojim kasnim godinama. Ako osvrnem se oko sebe i ne bude to što sam zamislila, onda će to da bude teško. Prosto sebe pripremam za stvari da će biti teške. Isto tako imam misli koje verujem da će da budu dobre. Znači, ja verujem da će Vuk sutra, ja samo želim Vuka da osamostalim, da on bude koliko toliko samostalan. Ja ću biti presrećna, možda neko može da mi zameri, ali ja ću zaista biti presrećna ako Vuk radi 2 do 3 sata u nekoj prodavnici, pakuje proizvode na rafovima. Ja ne očekujem da on bude ne znam nija šta, niti su to moje očekivanja, ali samo želim da bude zdrav i da bude srećen u tome što radi. A kod njih ta dobra strana jeste što će oni zaista pakovati te proizvode na rafovi i biti najsrećniji ljudi na svetu. A niste samo vi ti koji brinete o Vuku, to moramo da pomenemo da postoje neke devojčice u vrtiću koje mnogo brinu o Vuku i koje opominju vas kao majku. Volela bih da ispričate tu priču, ja sam se smijela, ali volela bih da gledate. Moram prvo da naglasim da je Vuk uključen u redovan vrtić kod nas u Mladenovcu i da je od prvog dana fantastična atmosfera u tom vrtiću, što od strane vaspitača, što od strane male dečice koje su ga onako prihvatila poprilično. Ne znam, ja svaki put kad odem tamo ja sam oduševljena sa tom atmosferom i kako sve to teče. I imali smo skoro situaciju da je prišla devojčica, pošto su, oko Vuka ćete uvek vidjeti po 4-5 devojčica koje ga grle, maze, podižu mu čarapicu, ne znam, vode računa u svakom trenutku od njega. Ja ne znam kako, valjda nam je to urođeno da budemo mame jednog dana. I onda mi je Sara prišla i rekla: mislim da Vukiju treba da se promene pantofne, ove su mu male. I onda sam se ja iznenadila. Dobro, Saro, u redu je. Kao što si ti rekla, kupit ćemo nove. Ja sam mama ovde, tako da super, sjajna atmosfera u vrtiću. Stvarno sve to ide kako treba. Volela bih da napomene, malo pre sam i tebi rekla, da Vuk trenutno od prošle godine ima ličnog asistenta. To je naša Daca. Da vam je to u stvari spasilo negdje život. Tako je. To je usluga koju smo mi dobili od Dečijeg srca i koju bih ja voljela da u ovom trenutku svako dete sa poteškoćama u razvoju dobije kao uslugu kroz školovanje. Daca nam puno pomaže, to je meni mnogo pomoglo kako bih ja mogla da se posvetim Dunji i zaista usluga koja puno znači. Daca ga mnogo voli, on voli Dacu. Daca mu pomaže sve u vrtiću, ali Daca zaista ima nekako, ona je čak kod mene, onako ima neke stavove, ona ga zaista više forsira i od mene i da se samo obuva i da ide u toalet i onako je poprilično drži do sebe, tako da to sam i onako zahvalna jer me i ona opominje u tom smislu, tako da eto, volela bi da napomenem to da imamo jednu Dacu koja eto puno nam znači kroz život i da je ta usluga zaista fantastična i volela bih da eto svako dete može to da ima, jer mislim da trenutno imali smo neku informaciju da je trenutno 300 dece na spisku da čekaju ličnog
asistenta i volela bih eto da apelujemo na sve institucije da se ta usluga da može da se omogući svakom detetu, jer mnogo znači. Primijetila sam sada kada je Vuki prišao da gleda fotografije, da ste mu ovuli danas šarene čarapice. Jeste, i Vuki ima šarene čarape i mama ima šarene čarape, da. Mami nisam primijetila, ali Vuki ju jesam. Jeste, danas je nepar čarapa zbog trizomije, različite čarape, baš 21.3. Tako da, eto, simbolično se danas održava taj dan i u znak podrške ljudi obuvaju različite čarape. Na društvenim mrežama se tagujemo i eto, bude tako neki lep dan, ali volili bi da bude svaki dan onako ta podrška. Mislim da već napredujem u tom smislu da imaš sve više, tako da eto. Da li vidite razliku? To sam htjela da vas pitam. Kako da ne? Jeste da danas obeležavamo dan i koliko to znači roditeljima koji imaju decu sa Downom? Kako da ne? Pa mislim, ja sam nekako, čini mi se sve lakše prebrodila zbog toga, jer nekako taj neki osjećaj kada vi sretnete ljude na ulici pa neko kaže jao, jedan ga Vuki, i onda ljudi trče da ga zagrle i ovaj... I celokupno ta situacija koliko zapravo ljudi nisu i bili informisani oko osoba sa Downovim sindromom i onda vidite vi tu jednu fenomenalnu atmosferu u društvu koja se onako zarazno širi i ja se nadam da će to biti sve bolje. Ja sam u početku kada sam Vuka rodila negde najviše pratila na društvenim mrežama, pogotovo te neke sa zapada porodice i onda ja sam bila oduševljena kako kod njih teče njihov život i njihovo to društvo i sve ostalo i čini mi se da smo mi sve bliži njima što se toga tiče, tako da eto, to su neke dobre stvari. Čini mi se da se Vukiju malo prispavalo. Vukiju se prispavalo zato što smo putovali do ovde i baš je jutros, vidim kao da je prehlađen, pa mislim da ćemo nekolim dremne, mi nećemo vas puno još zadržavati. Htela sam samo da prokomentarišem, pošto ste spomenuli i društvene mreže. Vi ste Vukova zvončica. Zbog čega zvončica? Pa da, nekako je spontano krenula ta priča. Ja sam htela da pišem o Vuku negdje, da upoznam ljude iz svoje okoline oko nje, u vezi sa njim. I onda se to onako širilo prirodno. Ja sam u nekom trenutku promenila naziv, zato što sam ja, kada sam nešto kupila informacije o osobama sa Downovim sindromom, zapravo sam ih zamislila da su oni kao večita deca. I Peter Pan mi je onda bio vezan za to. I onda sam zamislila kako ja zapravo mogu da budem njegova zvončica koja će mu posipati magičnu prašinu i da ću ga ja odvesti u taj neki svet nedođije. I nadam se da to radim na pravi način. Sad sam ja dobila moju zvončicu kad mi ponestane magične prašine i imam onda moju Dunju. Tako da Vuk ima dve zvončice u svom životu koje mu posipaju magičnu prašinu da poleti. A kako Dunja reaguje sada? Osim što se svađaju kada se otimaju oko igračaka. Pa Dunja je malo pre sam i rekla baš svi kao nekako zamisle deco sa Downovim sindromom da su oni anđelčići koji sve dele, predobri su, a u našem slučaju je to da Vuk uzima smoki i beži u drugu sobu da ne podeli ništa, dok je ona prava, ona sestrica koja ima jedan smoki i to nosi batici, da batica pojede. Vrlo je onako, oduševljava me u tom smislu, mislim, ona ima samo godinu i po dana, a toliko stvari koje uviđam kod nje, koje su onako fantastične, ali može to opet ima veze sa tim što smo mi kao buduće mame i ona kao buduće mama, ali jako vodi računa o Vuku, nema šanse da će popiti čašu vode, da Vuku neće odneti čašu vode, to je prosto urođeno, niko tome ne uči, ja to moram da napomenem. Znači, Vuk neće da deli. Tako je, Vuk neće da deli. Ali zato se Vuk mnogo je srećan kada se seka probudi i to je zaista velika ljubav i sreća, tako da eto, ja sam zaista zahvalna što ih imam i tek sada kada imam Dunju, uviđam, pošto je Vuk prvo dete koje ima smetnje, uviđam koliko je zapravo lako odgajati dete urednog razvoja. To moram da napomenem. Zaista to nekako ide lagano. To što ti mene ljubavi, moja, hoćemo da sednemo. Ali eto, ona mi je velika pomoć. To je bio samo trenutak u stvari. Sada mu energija skočila, da. Pa ne, razumem. Trenutak, ja se taman poradujem i ono, ti nema veze, Vuki. Htela sam da te pitam, hoćeš ti kod mene da sedneš da najavimo šta ide dalje. Vuki? To je Dunja. Ko je to? Je li to s bebi? Bebi? Teta. Tata? Bebi? Mama? Jeste. Gordana, divni ste. Hvala vam puno. Stvarno i fotografija, ali evo uživo kada sam vas upoznala, zaista to što sam videla na fotografijama, to je to. Baš mi je drago. Ta energija u očima i sjaj, to ste preneli i na Vukija. Vuki, hoćeš da mi makneš jednom i da pošalješ poljubac? Jel hoćeš ovako? Ajde da pošaljemo svima poljubac. Jel može? Ajde, lepota. Ajde. Ćao. Mislim da će vam sada da dremne. Nema veze. Hvala ti, Vuki, što si gostova. Gordana, hvala najlepše. Hvala vam puno. Divni ste.